Podneli smo amandman i na ovaj član sa namerom da vam pomognemo da malo uredite ovaj predlog zakona, zato što, evo, nakon skoro tri dana rasprave, definitivno možemo da tvrdimo da ni predlagaču, ni učesnicima u raspravi nije do kraja jasno, zapravo nije jasno šta je to javna politika. Naravno, ono što jeste politika i što jeste javni posao u politici, u političkom životu, nije tema ovog zakona. I vi ste ovde, to smo vam već skrenuli pažnju, očigledno lošim prevodom napravili jednu tako nakaradnu kombinaciju i kažete vi još da mi smo predložili umesto javnih politika da stoji strategija razvoja. To je nešto što je uobičajeno. A vi kažete, ministre, odnosno vlada, da ne možete to prihvatiti zato što je dokument javne politike širi pojam od pojma strategije razvoja. Ali vi dalje niste objasnili ni šta je dokument javne politike i onda je nemoguće da možete upoređivati da li je to širi pojam ili uži od ovoga koji smo mi predložili. Dakle, ovaj amandman je čisto, rekla bih, jezičko uređivanje, formalno uređivanje zakona, suštinski ništa ne menja, ali nemojte da donosite i da predlažete, vi da predlažete, a ovi da donose zakone koji će kasnije biti nerazumljivi u primeni zakona, jer ovo je zaista jedan apstraktan pojam i ono što je tema ovog zakona, teško da može da se uobliči baš u ovaj termin koji ste vi ovde predložili i koji kroz ceo zakon predlažete. Jel nemamo više vremena, Arsiću? Nema više. Pa daj malo što. Zahvaljujem.